kilaša. Šta pričaš ti debilu, ja u rukama imam 300 kila, gledaj bicu burad. Gledaj ovo burad. Šta, bicu kao ono češkalica od zuba. To je minimalno. To u tebe nije bica, nego je minimalni mišić što čovjek mora imat da funkcionira. Burad, znaš kakav sam. Bang! Jao je, tako i ja približim kurac pa izgleda ako da je 40 cm. Od ozdoka. Veliki pozdrav za sve osim Makedonca. Hvala Nik Gur, pozdrav. Hvala. Hvala. Stvarno, nemam pojma koliko imam, ali 10.